dobrodošli u Slide Filmić drugu epizodu. O, da. Druga epizoda se zove Avanture na kampovanju. A da bi ja videla. Njom, njom, njom. Ovo seno je ukusno. Da, baš ukusno. Tako mi. Može. Vataj! Dobar pas, dobar pas. A kada stava mi skričaš jednu pak. U buci dolaskog vrta djeca su obično stajala sa kave, kod kave da se lagodimo, pa očiš da se dive svojom vrtu. Sad vremena pričanja priče. Wow, kako je lijepa ta priča. Da, baš je lijepa. Wow, prelepa je. Namiri se oca neki novac. Jesi to... A ste što pare? Možemo ovaj metod da upotrebimo? Da, stare, stare. Još ukusnije. Mjau, mjau. Pazite se, dolazi džinovski leopard. Nisam vam ja leopard. Ja sam džinovska sjenka matka. Wahahaha. Boješ ću vas sve. Sao kad se mora pođe. Jel, sita sam već. U, dobro. Neće nas napasti ovo stvorenje. Ukusno. Vidi stvorenje. Bumba! Uplašena sam. Možemo malo da se kupamo. Da, kupamo se. Kupamo se. Da onaj ko želi da se kupa, nek se kupa. Evo ja. Ja, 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 ja. Bumba! Buci, buci. Voda je hladna. Šta, voda je hladna? Da, jeste. Ukusna je. Joj, vidite da sam prosila vam zoku. Dobro, konji, sad idemo na spavanje. Doviđenja do sljedeće avanture. Završeno. Pod autor je Mimi Papi.